Samo mi dodaj u preglede. Novac? Pa nije toliko presudno. Ljubav? Pa porodica. Anđelija, Egipt. Pa oslonac. Styling, pa nekako jedinstven i samo budite svoji, budite prepoznatljivi. Kolegije? Pa ne gledam toliko TikTok, tako da podrška za sve kolege. Porodica, pa nešto najbitnije. Planovi. Imam mnogo planova u 2022. tako da stay tuned. Jao, veoma brz grad, ali pruža vam jako mnogo mogućnosti.